hvala, šta se mučite? Da, uzet ćemo sutra jednu litru razređivača, nitro razređivača. Apsolutno, ovo je za kamenu. Ne, skida sa kamena, neće strukturati, a ovo sam, neće biti. Nema šta, ovo s kamena nema teorije nitro. Kako ne? Nitro, sve se hvali. Ja sa kapi imam ovaj vrag, onu tešno što pređe s njom. Ovaj, sve spadi. Hoće da bude bilo. Neko drugi vam raspomeni. I sa toga isto. Sa drve. Neko drugi bitno je spomenuo.